I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo danas igramo Really Horror Story. Idemo new game. Ajde vi. Evo ga. Ova muska je već strašna. Really Horror Story. Many lives have been lost here. You are now at the danger of... Ma briga me. Joj, veće. Šta, još možeš hodat? A. O ne. Šta je ovo tu? A, je li to ptica? Ili, ko je tu? Idemo vidjeti dalje. No, isto je stakni. Shit. Malo me prepala, ali šta je ovoj babi? Shit. A da, nemoj to radit. To me malo prestraši. Šta je to? Ima nešto da stakne. Ima nešto da se takne. A, djevojčica. A, dobro. Ali, šta je ovo? Ovo je malo strašno. Horror igra. What? Šta je ovo? Šta je ovo tu? Ne konta. Shit. Joj. Malo me prestraši sad tu. A jesi ružna? A je, malo sam me prestrašila, ali dobro. Shit. Šta sam se prestrašila? A ništa, nema veze, samo ću te ovu ljuljaču kako mogu gudnut, kako u tebi. Šta je to bio? Šta je to bio? Šta sam to čuo? A još ne kontam šta je ovo tu, ali briga. Oh yeah. Pustit ću se. No dajte. Ne mogu ništa takit. A nije više straška, znam šta će se desiti samo ova glupa ljulja. Samo to glupa ljulja. A je ova baba dosadna. Ali baš stvarno dosadna. Jej. Pa nemoj ovako čitav klip plakat. A vidi beba. Shit. Ono me prestraši. Shit.
Shit. Shit. Ma čuti, sada si. Strašno horror igra stvarno. What? Šta je to glava? Shit. Šta će sad desiti? Meni. Ne dam se ovo čitat. Ko veli neka slobodno pročita, meni se ne da to čitat. Meni shit. I ništa ljudi, ja mislim da bi... Čekaj. Pričekajte. Saved. Evo ga. Saved. Šta, kraj igrice? Već. A nisam znao da tako kratko traju. Tako da... What? Ne konta. Nastavit ćemo mi ovo u sljedećoj epizodi. Ništa ljudi, to je to od ove epizode, a mi se vidimo u sljedeću. Pozdrav!